nije tako jednostavno kao što mislim. Nije, nije. Mnogo je teže. Dobro, okej, okay, još dižete nogu, još je... Znači u krivini, znači u krivini nema potrebe da spuštate nogu. U krivini se noga diže i spušta iz jednog razloga. Ne iz onog iz kog vi mislite da je to kao malo da vas osigura od nekog nekog. Prednja odnosno unutrašnja noga, zna zašto se diže? Da ne zna. Ne. To je sporedna funkcija, sekundarna. Koja je osnovna funkcija? Kad digneš nogu, kad malo legneš, još si više opteretio spoljašnje pozadke. Zato se diže noga. A ne da ne bi kačala. Znači, kad obaraš motor, ok, moraš digneš nogu da je sakriješ, ali osnovna funkcija je da nagneš se i još ti je veća, još više opteretio spoljašnje pozadke. Ok? Ali mi to sad ne radimo, nisu to brzine, nisu to danas sami se treba. Više manje ste se, ajde kažemo ono, sa ovom vežbom saživjeli. Daj mi reci samo tvojih par komentara, šta ti misliš, koji ti je utisak, šta? Pa ne, mislim da sam skonto vežbu, nego najveći je problem još uvijek da rađam kočnicu. Da. To i vežbamo ovo, ne mogu te vodim u šumu, ne znaš da ubrzaš, a ne znaš da kočiš, ajde ne možda niš kočiš. Da, ali mi vidim da je dosta teže nego što sam mislio. Da, dobro, vidim da je dosta lakše. Šta ćemo sada da radimo? Sad ćemo u stvari u levu krivinu, ali ću da vam dodam par stvari koje se tiču skretanja. Kao što si video, nije to tako kao što ti misliš, vi se svi naginjate zajedno sa motorom, a ovdje se malo drugačije skreće. Znači, motor se naginje, ovaj motor mora da se nagne da se obori, ja sad ne znam kako ti to kažeš ispravno, ono tehnički, ali ti ostaješ vertikal. Znači, ovo je motor, ovo si ti, ovo je motor. Vidiš? Da. Znači, motor ide ispod tebe, ti se uvijek trudiš da budeš vertikal. Opterećuješ spoljašnji pozadak, pomeraš dupe malo napred i sa strane, malo napred da bi opteretio prednji točak, malo sa strane da bi ostao vertikalno. Ne možeš ti da ostaneš vertikalno, da ostaneš na motoru koji je oboren na isto mjesto na sedištu, jel tako? Onda moraš da digneš lakat, treba mi jedna palica da vam pokažem zašto, sad ću vam pokažem. Ako ti ne mrzi, molim te. Ovako, kao volan ono, nemoj, samo pravo nešto. Opterećujete spoljašnji pozadak. Sada je to ono malo fizika, znači... Ti kad se naginješ s motorom, vektor tvog tela i vektor motora, znači guraju zadnji točak da iskliza naprijed. Ti kad ostaneš vertikalno, stiskaš zadnji pozadak, ti si smanjio tu silu koja gura zadnji točak da iskliza naprijed. Znači to je osnovni... To je osnovno, to je osnovna fizika kad se skreće. Dok god ima momenta u zadnjoj osi, motor neće da padne. To je nekoliko stvari. Znači, skretanje koliko god izgleda jednostavno na ovim motorima je stvarno... Može, odlično, prilično je komplikovano. Jer ima dosta detalja na koje trebaš da misliš u početku, a poslije toga to postaje automatika. Znači, ako skrećemo na levu stranu, malo sednemo napred. Znači, ne ostajemo više gdje smo bili. Malo sednemo napred, a pošto smo oborili motor, malo... Ispada, ako smo oborili motor, da ćemo sednemo, to se zove rebro sedišta, sa desne strane. Znači, oborili smo ga, mi smo vertikalni, evo ga motor, to legenda. Evo motor, evo, ovako stoji motor, ovo je. Znači, mi kad oborimo motor malo, evo ga motor sad je već ovako, vidiš. A ja sam vertikalni. Sjeo sam malo napred, na stranu, opustio sam leđa, kao malo da sam legao, leđa. Znači, sedim malo bliže i na stranu, leđa su mi opuštena i legao sam na zadnju. Gledam u pravcu, podigo sam lakat. Ti ne možeš da oboriš motor, mislim možeš, ali nezgodno ti je i to provocira da radiš volanom ovako. Na ovim motorima se ne skreće ovako. Na ovim motorima se skreće tako što se ovaj motor obavlja. Znači da bi ti njega oborio, tvoja ruka do lakte kao produženje volana i on se ovako gura. Zato si ti vidio motocross vozači mu daju izgleda ovako. Isto je s leve strane. Znači dok god su ti laktovi spušteni, uvijek si isprovociran da kreneš da okrećeš volano. Ovi motori neće da skrenu ako radiš volano. Znači, prvo mora da je jako mala brzina, drugo sve je to iscimano, znači... To je da kažem,
To su detalji, odnosno pravila na koje treba da obratite pažnju kad, kad skrećete. I to se vežba. Znači, ono, skretanje po meni će vam biti teže da naučite nego da vozite stojeći. Jednom kad naučite da skrećete sedeći, bit će vam mnogo lakše posle da vozite stojeći, da skrećete stojeći, a fizika isto. Znači, pore da vi ostanete vertikalno, motor da gurnete dole, da tako. Što više motor gurate dole, to možda bude veća brzina u krivini, jel tako, i manji radijus okretanja, jel tako. Trudite se, gledate, znači ne morate lako, ako hoćete baš da skrenete dosta, znači vi ono opet ćete se gledati iza rame. Dižete lakat, sad ću to da vam izdemonstriram. Ne morate sve za prvi, dobar mi je ovaj rekvizit, ne morate sve u prvih nekoliko da pokušavate, jer ima mnogo signala koje trebate da pratite dok vi to budete vežbali, koje ću vam pokazivati. Znači idemo prvo jedan po jedan. Najbitnije je da ne gledate u točak i da sednete malo napred. Trudite se da oborite motor. Posle ćemo da dodamo još par detalja, kao što je dizanje lakta, sedanje na stranu i da obraćate pažnju da ste opteretili tu zastir. Znači ne možeš da opteretiš tu zastir ako stojiš ovako. Znači ako stojiš prstima, ne možeš ako si na peti, samo ako stojiš ovako. Znači, gledaj gde ja gledam kad skrećem. Ali čas poče da gledam i te... Kako mene najviše jebe? Ovdje rupa jebe. Deo. Nisam pogledao na točak ovo. Ušao sam do tebe, gledam i onda gledam isto. Otvorio sam motor, to ćemo posle da učimo. Jer ovaj motor ne skrići ako ga ne obodim. Ovo ga više oboriš, oboriš okrine glavu u tunu. Znači, ne u točak. Znači, gledaš tamo gde hoćeš da ideš. Gledaš mnogo napred. Izvoli. Bliže sedem. Malo bliže sedeš u krivini. Kad izađeš iz krivine sedeš regularno na sedem. Da, znači skroz le, skroz napred. Pa ne moraš baš skroz, ali na stranu i napred, da. Još dole. Verujem da će stručnjacima koji voze Tomasi ovo izgledati smešno, ali verujte mi, verujte mi nije. Znači, slobodno napred dupe u divini, sve mi se sviđa i opustio si, opustaš leđa, opterećuješ dobro, pozicija na podastru mi se sviđa. Da, sad sam našao već. Zadnju. Prednju ne dire. Što držite prst?
ja sam ostavim prst iako neko će sa njom naviti. Ne treba ti, to je instinktivno nešto u krivini da kaže on, nezgodno mi ovdje kaže ovo uzbrdica mi kaže muči, ovo uzbrdica. Baš opasna uzbrdica. Miša, to je to, ovo je otprilike gotova ta neka prva neka vežba, osnovna kreni stani i skretanje u krivini. Sad ovaj... Ja moram kažem da je bilo teže nego što sam očekivao, nego teže nego što se gledalo. Puši, da li se vidi kako se puši? Aj, aj. Da, moram priznat da je ovaj, izgledam naivno kad neko drugi radi, ali nije. Pogotovo što ono, u milijun stvari razmišljaš i sve to moraš da primjeniš odmah. Tako da, volio da čuje neko svoje mišljenje kako to izgleda tebi sa strane. Ništa, klasični, da kažemo ono, početnici, ljudi dolaze sa nekim standardnim greškama, to je pozicija noge na fuzasteru, sede pozadi, gledaju točak, to su neke osnovne greške. Zato je bitno da u početku ne bude ono nešto, da ne bude tu neki kontejner, ne bude tu neki balvan, drveće. Možete se opustiti, ne mislite na podlogu, nego da mislite na vežbu, na poziciju ruku i tako dalje. Mislim da kad ste seli bili ste kočuskije, ali ono, spremni ste da učite i sve ide ono super brzo. Sviđa mi se i nama će biti interesantno, jer ja samo gledam što pređem u šumu da vas odučem, meni je ovo malo dosadno. Da, verujem. Ali moramo prvo da prođemo ovo, pa ćemo onda šumu. Ti si već milijun puta video ovako da neko dođe ko misli da... Dobra, ja to volim, jebi ga. Spasao sam verovatno i neke živote i ljude od nekih povreda. Znači, da. Super, nemam šta još da dodam. I ovako ljudi, to je to od druge vežbe koju smo učili, vežbali ili kako god na našem weekend kursu, weekend obuci i offroad vožnje. I ono što moram da kažem je svakako da mi je ova vežba možda i najviše značila od svih. Pošto daje vam mogućnost da naučite da oborite motor onako što sigurnije, bezbednije, u što manjem prostoru. A da ono, ne spuštate nogu, da ne gubite balans, sve to. Znači, bitna je tehnika, pravilna tehnika, kako da to oborite, a da budete svo vreme, da imate trakciju na zadnju točku, da nema opasnosti da izgubite balans, da padnete. Eto što je bitno, znači, čuli ste, bez kočenja prednjom, pogled tamo gdje hoćete da idete, znači ne dole ispod točka, jer tada ono, veće su šanse da izgubite ravnotežu. Leđa nazad, naprijed ako sećete u levo, desna noga upire u desni fazaster, što jače, znači da grip i trakciju u zadnjem točku. I onda skrećete bez problema. Što se više nagnete, više pritisnete ovo i gledate dalje tamo, toga obrnete u manjem krugu. A sad jedan dokaz da to ne pričam iz glupo, da to ne pričam na pamet, ili što sam nekako čuo, nego ono kad sam došao kući, morao sam da proverim da li će to uspjeti na svom motoru da radim. I čak šta više, to jest šta više, bio sam dosta slobodniji na svom motoru nego tamo, tako da sam baš uspio u veoma malo prostora da ga okrenem. A sad kad ste vidjeli, svakako vežba koju preporučujem da i vi pokušate, jer mnogo će vam značiti, verujte mi. Skretat ćete bez problema, bez neke frkice ćete pasti i skretat ćete u dosta manjem onako prostoru, ako vam to potrebno. Nema više onaka. Tako da, to je to od mene za ovaj put. Očekujte nastavak. Još nekoliko važnih vežbica imamo, a onda ću ja sve to da pokušavam da primenim na svom motoru. Tako da, ukoliko vam se svidjelo, znači da radite, ostavite like, subscribe i komentar na ovom klipu. Znači, obavezno, komentar me zanima, da čujem vaše mišljenje. Potrudite se, molim vas, da budete malo otvorenih shvatanja, da poslušate šta sam ja i šta su ovi ljudi rekli. I probajte prvo to da primenite, pa da onda komentarište negativno. Verujte mi. Verujte mi, pokušao sam i znam šta pričam, znam da mi je mnogo pomoglo, tako da pokušajte vi, pa tek onda napišite nešto. I da, posebno hvala svim mojim momcima čije mene vidite na ekranu, a do sljedećeg puta vozite oprezno, nosite opremu, vidimo se na drumu. Ćao! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.